Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Tina. A ja sam Tadija. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. Deca iz Afrike su starija od nas. Bili smo na zvezdarištu. Izaberi pravu igračku. Da li ste znali da su deca iz nekih afričkih plemena starija od nas, čak i ako su rođena istog dana i iste godine kao mi? Kako je to moguće, Tadija? Tako što se za dan njihovog rođenja smatra onaj dan u kom je majka poželela da ima bebu uopšte. Čoveče, pa to je baš neki čudan običaj. Slažem se, Tina. Mnoge kulture imaju čudne običaje. Da li to znači da je nekome i naša emisija čudna? Pa sigurno jeste. Nema mnogo emisija koje vode deca. A, nema i takvih reportera kao što su naši. Zato ja sada njima dajem reč. Došla sam na pozorište zvezdalište, a Vesna će mi reći šta je to. Dobar dan, Vesna. Dobar dan, Saro. Zvezdarište je dečiji pozorišni festival koji organizujemo već 16 godina i družimo se sa mališanima kao što si ti, ali i sa starijima. Imali smo ove godine na festivalu čak 13 predstava u takmičarskom programu. Da li su predstave bile za sve uzraste? Da, predstave su bile za sve uzraste. Imali smo predstavu Šareno drvo za bebe, za decu od godinu dana, ali smo imali i predstave Leto kada sam naučila da letim i Na Vukovom tragu, koja je bila za tinejdžere, za one koji imaju 12, 13, 14 godina, znači sasvim velika publika. Da li je ovo takmičarski festival? Da, i ima čak 2 žirija. Jedan stručni žiri u kome su ove godine bili Aleksandra Glovacki, pozorišna kritičarka, Bojana Lazić, rediteljka i Stefan Bundalo, glumac. Ali imali smo i dečiji žiri, a to su bila deca uzrasta od 8 do 12 godina koja su isto tako pažljivo gledala sve predstave i ocenjivala i dodeljivala sasvim svoje nezavisne nagrade. To su naši mali pozorišni eksperti. Za Mali dnevnik Sara, studio. Kada želimo da obradujemo neku dragu osobu, obično pripremimo poklon. Ja obožavam poklone, naročito one rođendanske. A da li više voliš da ih dobijaš ili da ih daješ, Tina? To je ozbiljna razlika. Ja najviše volim da ih biram i za sebe i za druge. Ako napolju pada kiša ili vam je prosto dosadno i ne znate šta da radite, predlažem da nekome napravite igračku. Za ovu igračku bit će nam potreban karton, makaze, kanap, lepak za papir, flomasteri i običan papir. Isecite karton u obliku kruga. Nađite nešto u obliku kruga, stavite na karton, nacrtajte krug i posle isecite. Sada kada smo napravili krug od kartona, treba će nam 2 kruga od papira. Da bi nam bilo lakše, papir ćemo staviti na 2 dela i lepo obelešiti i iseći. Sada ćete uzeti lepak za papir i ovaj papir ćete zalepiti za karton. Naravno, to ćemo isto uraditi i sa druge strane kartona. Na sredini kruga trebate da nacrtate 2 tačkice i da ih probušite. A sada kako ćete vi da ih probušite, ja ne znam. Da li makazom, melenirom. Sada kada smo probušili 2 rupe, možemo da ukrašavamo. Sada kada ste sve lepo ukrasili, trebate da isečete malo kanapa. Sada treba da uzmete početak ovog kanapa i provučete kroz jednu rupu. I dočekate ga na drugi deo, sve do tu neke sredine. Pa isti taj kraj provučete i kroz ovu drugu rupicu. One delove kanapa koji nisu bili spojeni vežete i onda možete početi sa igrom. Verujte mi, kada napravite ovu igračku, imat ćete zabavu ceo dan i celu noć. Za Mali dnevnik Mila, studio! Juče smo radili vežbe kod kuće, pa i danas ćemo. U ovoj vežbi ćete kleknuti i nasloniti se rukama na pod. Kada to uradite, izdignite se i oslonite se na stopala. I neizmenično savijate kolena.
Da li znate da mraz nastaje na različite načine? Na primjer, kada je noću temperatura manja od 0 stepeni, voda i vlaga se zamrznu, stvarajući kristale leda na površinama na kojima su se našli. Ako ste sredinu nedelje dočekali uz nas, Tako bi trebalo i da nastavite. gledajte nas svakog dana, Jer mi smo svakog dana tu. samo zbog vas. Zdravo!